Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite kanal Glasa javnosti. Naša gošća je Marija Joneker. Dobar dan i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan, hvala i vama na pozivu i na divnom gostoprimstvu u vašoj emisiji. Deca su, kako često možemo čuti, velika radost, najveća radost, ali i najveća briga kada dođe do problema. Vama se to i desilo, vama je oduzeto dete. To je i povod za ovu našu emisiju, za vaše gostovanje i hvala vam na tome što govorite o tome. Znamo da to nije lako. Hvala i vama. Sa zadovoljstvom želela bih sa mojim primjerom da ne dođu i ostale majke i roditelji da se nađu u situaciji otuđenjem deteta od roditelja, jer je to u današnjici, mnogi ne znaju, najveći vid nasilja u porodici. Najbolje da krenemo redom. Kada je po vama sve počelo? Vi dolazite iz Požarevca, inače ste novinar po profesiji. Kada je i kako sve to počelo? Da, dolazim iz Požarevca, majka sam troje dece. 2016. godine je krenuo najgori period u mom životu. Tad je moj otac Zoran Petrović Petrika poginuo svojim avionom u Velikom Gradištu. Ja sam u tom trenutku, 2016. godine, bila trudna sa mojim najmlađim sinom i tad kreće ceo moj najveći problem porodični, gde su se moja rođena majka, moja sestra i njen muž, moj zet, okrenuli protiv mene zarad imovine. I šta se dalje dešavalo? 2016. Na osnovu čega to mislite? Moj otac je držao izuzetno popularan kafić u centru Požarevca. Za sobom je ostavio imovinu da obezbedi mene i moju rođenu sestru, ali nije bio u skladnom braku sa mojom majkom. Te, ja kažem, kobne subote 16. aprila, on je bio u svađi sa mojom sestrom majkom, već su ti porodični odnosi bili, mogu slobodno da kažem, izuzetno loši. Te subote je on otišao za Gradište, u ponedeljak je svima nama, nas je obavestio, pošto je imao problem sa mojim zetom, sa mužem od moje rođene sestre, zato što je on radio kao menadžer u kafiću kod mog oca i izigravao je većeg gazdu nego što je moj otac. On ta poniženja nije mogao da podnese i desio se najveći sukob između tog mog zeta i mog oca 2016. godine, kad je on fizički napao mog oca. I tri meseca mu je bilo, zabranila mu je sestra da viđa decu njenu. On je slab bio na decu i divan otac i divan deda. I tako da je tu krenulo od te 2016. veliki sukob njihov, gde mi je otac priznao da gazet mnogo potkrada, da je kafić radio u velikom minusu, dok on je radio ta tri meseca, radio čovjek u plusu, ali zbog moje sestre mira u porodici vratio je tog zeta na posao. Tako da ja mislim da smrt mog oca nije slučajno, jer taj moj zet nije imao ni jedan drugi posao osim menadžera, bukvalno ništa da ne radi, da prima veliku platu, gde je želo sve da ima na gotovo, gde imamo i dan danas tih problema. Kad je moj otac poginuo 2016. godine, moja sestra bez mog odobrenja, bukvalno, to je bila sahrana u četvrtak, sledeće nedelje, bez poziva, bez ičega, su odmah ubrzali tu ostavinu i tekovinu vezanu za imovinu. Ja sam teško podnala očevu smrt, čak sam kao trudna 6 puta padala u nesvest. Mislim, i dan danas, ja kažem, to za mene je veliki i težak gubitak i za mene i za moju porodicu. Mislim, na mog muža i na moju decu. I onda je 2016. godine na, mogu da tačno kažem, nelegalan, krivičan način, moja majka, bez obzira što sam se ja protivila, u APR-u se preregistrovala, gde sad, danas, još uvek tih 6 godina, gde smo mi nalazimo u ostavini i tekovini, koja još uvek nije završena. Te 2016. godine, dok sam ja naravno još uvek bila trudna, moj zet je preuzeo kafić, hvalio se da je on tu gazda, moja majka izigravala isto gazdu i tu su krenuli ti neki odnosi da se narušavaju, zato što ja nisam želala, dok ne prođemo mocu 40 dana, ni da pomišljam na imovinu, na tekovinu, niti na bilo šta. Kad je moja majka krenula ta ostavina da
da se podeli normalno na ravne časti, što je otac ostavio za života, nije imao testament, ali je usmeno znalo se šta od imovine pripada meni, šta sestri. Čak sam ja predlagala, gde imam i dokaz, da se doživotno, da doživotno izdržavanje, ja i sestra, mislim, doprinova majici, zaslužila je opet to od nas, bar toliko, gde se ona protivila, nije htela, i mene ona sa njenim advokatom tuži u tekovinu, koji dan danas još uvek traje. Oni su nakon toga meni zabranili ulaz u tatinom kafiću, majka je na porodičnu kuću i na svu imovinu koju si dan danas vodi na mog oca, se uzela za sebe, i tražili su advokata da se ja izuzmem kao cijele imovine, što je prosto nemoguće ni po jednom zakonu, pošto sam ja ipak ćerka mog oca, ali oni su, znači, ceo motiv je po meni njihovo imovina, njima je to došlo kao šlag na tortu, smrt mog oca, a meni, ja kažem, najteže palo i ako tek slede za mene. Veći udarac nisam mogla da očekujem, niti da doživim od moje majke, moje sestre i tog mog zeta. Radi se o tome, dok je nama još uvijek trajala tekovina, moja ćerka je bila vezana za babu. Ja sam detetu dozvoljavala da ide kod babe kao svaki normalan roditelj ili bilo šta, što ja ne razgovaram sa babom, to jest moja majkom i tetkom, detetu sam dozvoljavala da imaju te porodične odnose sa decom, da se druži, što me je ta moja dobrota koštala mnogo. Moja ćerka kad je krenula u gimnaziju, u srednju školu, ja sam prosto njoj dozvoljavala da ide vikendom kod babe. Kad je krenula da ide radnim danima, zapostavljala je školu kao svaki normalan roditelj, da brine o tome, ne samo da dođe od babe, istušira se ruča, ide u školu, opet trebala da ima neke radne navike vezano za školu. Mene u pola jedan 2019. godine pozvala policija i da mi kaže da dođem da dam izjavu vezano za dete. Ja sam naravno doživjela šok, jer nisam mogla da verujem, pošto je moja majka vozač, da se nešto, ne daj Bože, desilo detetu. Ne, kaže, vas je vaša rođena majka tužila za nasilje u porodici, gde kreće moja borba, bitka za detetom. Kad sam otišla u policijsku stanicu, ja sam rekla šta se desilo. Tog dana ja sam mom detetu samo uzela mobilni telefon iz najbolje namere da ne prespava tu noć kod bake, nego da se vrati dete kući ili da sutradan u školu. Izjava policajca jednog u stanici mi je rekao, u današnje vreme bolje da si dete brknula u oko nego što si uzela telefon. Oni su iskoristili taj bes i gnev mog deteta, što je se naljutila na mene zbog tog mobilnog telefona, i iskoristili su to da ja dobijem zabranu prilaska prema rođenom detetu 30 dana, gde su oni imali vremena da dobro izmanipulišu sa mojom ćerkom. Oni su danas, ja kažem, to je prošlo 3 godine, uspeli da uspostave kontakt sa biološkim ocem moje ćerke, koji nije imao kontakt 15 godina sa detetom, i gde on je tražio tužbu i određivanje privremene mere da dete pripadne njemu, a da živi kod moje majke, s kojim sam ja u sudskom sporu. Međutim, u Požarevcu svi dobro znamo da je tužilaštvo, to mogu javno da kažem i da tvrdim, da tužilaštvo, Centar za socijalni rad i policija vrlo dobro sarađuju. Ja kao dokaz sam donela, evo, tužbi koje sam ja rekla, predlogom izvršenje privremene mere, gde sam ja, koja majka, dete živjela sa mnom 15 godina u istoj kući, sa mojim sadašnjim mužem, sa kojim imam dvoje dece, gde smo živjeli u skladnom divnom braku, i sa njom, ona, bez obzira što nije imala ljubav biološkog oca, ona imala svu ljubav moga muža, brata i sestre. Meni je Centar za socijalni rad odredio da viđam dete pod uslovima Centra za socijalni rad. Znači, dete su odredili i poželjeli su da daju starateljstvo ocu, ali to je najviše, ja mogu slobodno da kažem, zbog alimentacije, gde imam i dokaze za to. Meni se nigde ne vodi radni staž, imam čak od 2015. cijela ta agonija sa njenim biološkim ocem je trajala, da je on tražio smanjene alimentacije, svega i svačega, znači zaista ovdje imam ceo predmet vezano za moje dete. Ja sam kontaktirala njenog oca kad se prvi put desila ta lažna prijava nasilja u porodici, gde me zvala policija zbog mobilnog telefona, gde je dete meni uskraćeno 30 dana. Ja sam njenog biološkog oca kontaktirala i rekla sam mu da je mene Ana lažno prijavila. Možda ona nesvesno, ona nije želela kontakt sa tim biološkim ocem,
ali ja kad sam shvatila, kad je moj otac poginuo, znala, tek sam tad mogla da osetim šta znači nedostatak i ljubav oca. Ja sam i tad u tom trenutku pitala svoje dete, ti želiš da imaš kontakt sa svojim biološkim ocem, ona sama nikad dete nije htela. Tako da i u Centru za socijalni rad oni su dete ubeđivali kako oni rade to metodom, gde sam ja tražila da dete viđam. Čak je dete za rođena na brata i sestre dolazila kod mene kući. Ali kako je uopšte moguće da Centar za socijalni rad dođe do takvog zaključka, da li je bilo nekih dokaza, da li je bilo... Ne, ništa. Kako nasilje konkretno su vas tada optužili i dali zabranu od 30 dana? Da, moja majka je radila kao medicinska sestra. Kod nas je u Požarevcu mala sredina. Kad nekog poznaješ, sve to može da se sredi. Para vrti gde burgija neće. To je pravilo i to vrlo dobro svi znaju u Požarevcu, samo što retko ko ima hrabrost i o tome javno da priča. Ja sam jednim delom i snimala emisije na YouTube kanalu gde me dete čak i za te emisije tužilo da to ništa nije tačno, gde sam ja naravno pokrepljena sa svim dokazima. Čak i mi je i to smetalo. Posle tih mojih emisija mnoge žene su mi se iz cele Srbije javile za savet. Ja kažem, meni da je sada ova pamet, nikad verovatno detetu ne bi dozvolila da ima kontakt sa mojom majkom, ni sluteći kako se zlo meni sprema. Kako je vreme odmicalo, njen biološki otac se udružio sa mojom majkom i sestrom protiv mene. Tako da sam ja doživljavala za ovih 3 godine dosta lažnih prijava od policije, gde su me na kraju savjetovali inspektori u Požarevcu i policajci da svaki razgovor sa ćerkom snimam. Mi nju pozovemo, što je dokazivo, čak su me za rođendan ćerke, kad su mi deca pevala rođendanske pesme, zvali. Njen otac, koji nikad nije njoj slavio rođendan, moje dete je uvek slavilo te rođendane i u igronici, i sa dečicom u školi ili u vrtiću, pa posebno za starije smo pravili. Znači, bukvalno, ovoj deci sadašnje ne priuštim rođendan od 3 dana, njoj jesam, same smo bile ona... Velika je razlika između, ona je 10 godina starija od moje ćerke i 12 godina od brata. Tako da je ona imala bezbrižno i predivno detinjstvo i bilo je stvarno vezano dete za mene. Meni isto ni dan danas nije jasno kako je moglo moje dete toliko da bude pod manipulacijom moje majke, sestre i tog zeta. Ali oni su dete od 15 godina najviše izmanipulisali skupljim poklonima, lažnim pričama o meni, pričali su razne nebuloze, taj njen biološki otac, kako sam ja branila da viđe dete, ja sam u stvari stalno uspostavljala kontakt sa njim, da ima kontakt sa detetom, da imam i dokaze, izjave iz Centra za socijalni rad, da je dete negiralo i nije želo. Protiv detetove volje ja nikad nisam htela da idem. Ja kažem, šablonski rade svi centri za socijalni rad, mislila sam da su najgori u Požarevcu. Međutim, kad gledamo sada primere šta se dešava u Jagodini, šta se dešava u drugim gradovima, sve to ide šablonski. Majku u stvari proglasili nekim nasilnikom, što dete bezbrižno živelo sa tom majkom. Oni onda zakazuju da viđate dete. To je stres i za mene, ja kažem, i za to dete, da ti viđaš u uslovima Centra za socijalni rad dete koje je 15 godina živelo sa majkom. I ona je odbijala to. Da, ja sam u Centru za socijalni rad su i ovako savjetovali. Ti kad napuniš 18 godina, ti ne moraš da pitaš za majku. Ti sad moraš da dolaziš po pozivima i da vidiš majku u ovim uslovima. Gde sam ja u jednom trenutku rekla mom detetu, meni je ovo mučenje i maltretiranje. Ti imaš kući brata i sestru, zašto ne bi došla kući kod nas? Da se viđemo kod god poželiš. Da najviše me u stvari boli što ona ni dan danas nema kontakt sa bratom i sestrom. To je, znači, strašno. Oni znaju, ja kažem, ta moja majka, ta moja sestra, da meni su najslabija tačka koja imam ocu deca. A moja sestra mogu... Kako su u Centru za socijalni rad obrazložili, morali su da vam daju neki papir, rešenje, odluku u vezi sa tim kako ćete viđati dete i zbog čega dete više ne može da živi sa vama, već sa... Babom. Sa kim? Sa da. Babom. To je jedini slučaj gde sam ja mnoge... Koje imate tu mnogo papira, možete li da. Naći imam papire, evo, gde njen otac traži starateljstvo da dete živi kod babe. Sad... Koji argumenti njegovi su bili? Pa njegovi su argumenti nasilje, zato što je moja majka te noći išla cele noći u bolnici, pošto je radila kao medicinska sestra, ima ona
ja kažem, veze jake, što tako funkcioniš, što to svi znaju kod nas. I oni su se držali toga. Oni to su znači dete da ubedili. Lekar da. Potpisao nešto ili tako šta? Je. Čak šta su je vodili, konkretno čak bilo su, u pitanju? Čak su vodili moje dete kod psihijatra i psihologa za jedan dan. Moje dete isto mene tužilo, nigde se ne vidi, ni matičan broj deteta, samo ime i prezime deteta. Gde su mi isto i tu lažno optužili, gde sam pričala sa stručnjakom psihologom vezano za moj slučaj. Gde sam ja moje dete kontaktirala i pitala da li, zašto si ti išla kod psihologa i kod psihijatra. Gde moje dete rekla, ma ti si luda, šta lupaš gluposti, gde sam ja išla. Gde sam ja iz tog dokaza htela u stvari da otvorim ovom detetu oči, da vidi ona pod kolikom je manipulacijom. Kad su me tražili sudstvo, iskreno da vam kažem, da dokažem, čak su mi u Centru za socijalni rad rekli, ma ona je pod manipulacijom babe i tetke i tu te ne možeš ništa. Ako hoće da ide kod oca, on je za nju stranac, pusti je, kaže, da ide, kao da pričate, ne znam, kao da pričate o nekoj stvari, ne o živom biću, ne o detetu i o majici. Ona će, kaže, da ti se vrati. Bolje, kaže, da si dara starateljstvu. Ja kažem, da li ja moje dete stavljam kod stranca, bez obzira što je njoj biološki otac, to je njoj nepoznata osoba, nepoznata sredina. Ona je dete koje nije, ja kažem, koje nije toliko komunikativno, ali koje se teško prilagođava novim sredinama. Tako da su u Centru za socijalni rad ja sam uspela da dobijem izvršenje, da mi se dete vrati. Međutim, u Centru za socijalni rad dete svo vreme, znači to ima napismeno, da živi kod babe. Gde vam je to rešenje Centra za socijalni rad i koji su argumenti, moralo je da bude neko obrazloženje, pomenuli ste nasilje, šta je još? Ja sam čak bila nezadovoljna sa vodičem našeg slučaja, sa psihologom koji je vodio naš slučaj, jer je sve to išlo ne u pravcu interesa meni deteta, nego je sve to u interesu da dete su još više otuđe od mene. Meni je to malo nenormalno da savjetujete dete kad napuni 18 godina, ti možda živiš u Kanadu, ne moraš za majku ni da pitaš, ni za koga. Mislim, ti ne ohrabruješ i ne ideš u korist meni i deteta da se izbližimo, oni su samo nama još gore narušili taj odnos. Gde moje dete posle nije ni dolazilo na to viđenje, gde su nju savjetovali da kad dolazi kod mene kući da nikako ne ide sama, nego da dođe sa nekom drugaricom. Jednom se samo desilo da je došla kući sama, to mi je bilo zaista najlepše, kad sam trebala da idem na roditeljski kod nje u školu. Čak me je zagrlila, to je, znači, vidi se da dete tu ja nedostajem, ali ona je sad osjeća dužno poštovanje što je otišla kod bake, što ona nju finansira tih 3 godine i sve se to, ja kažem, vrti interes i oko para i da je ona, ja kažem, opet nezrela što je napunila 18 godina, da vidi u čemu se tu radi. Zašto sam počela ovu temu, ja kažem, sa mojim ocem, zato što odatle se počinje. Požarevac je mala sredina gde su se svi moje majici smeli kako je mogla u tekovini da tuži rođenu ćerku, da ide protiv svog rođenog deteta, niko na onaj svet nije imovinu ponao sa sobom, pa neće ni ona. Da se njoj ne bi smelo, to je sve išlo da se meni naprkosi, da oni mene proglase kakva sam ja majka i tako da ne bi samo ona bila, mislim ja ne patim od toga, rekla kazala, ali da sad bi malo imao grad da priča i o meni, kako je meni oduzeto dete, svim silama sve su to uspeli i šta bi najviše, zašto najviše sumnjam za njih, zato što ceo grad zna da je moja rođena sestra direktorka osnovne škole i da sarađuje sa Centrom za socijalni rad. Kad se desilo to izvršenje, to ću da vam dam isto dokumentaciju samo da nađem, trebalo je, došla je policija, dete, znači trebalo meni ili na silu ili kako god da se vrati kod mene kući, što je normalno i prirodno. Oni, ta sudija gde sam ja isto podnela u tužilaštvu i predsjedniku suda da se žalim na taj predmet, da nije dobro urađeno, to je bukvalno izvršenje. Svako ko se malo razume u prava zna da to se, kad je doneto rešenje o izvršenju, da se detetu vrati majka, to je odmah trebalo da bude primenjeno. Oni su doveli svedoka oca od mog deteta, slagali su sud da dete svo vreme živi u Beogradu kod oca, gde sam ja dokazala suprotno, da sam i ja podnela prijave za lažno svedočenje, za manipulisanje deteta, da laže na sudu. Tako da to je sve zabačeno u nekoj fioci, jer ja kažem, kao majka sve sam pokušala, pravno šta god da se to dešava. Tako da to je suđenje trajalo kao parnica, jedno sat vremena, gde su oni naravno sve lagali na sudu i meni dete tog dana naravno nije vraćeno.
Možete da zamislite razočarenje moje dece kad nisam došla kući sa sestrom. Kako ste se vi osjećali u tom trenutku? Katastrofa. Nisam mogla da verujem šta radi tužilaštvo. Nisam mogla, kad meni neko priča, tužilaštvo je pod manipulacijom, da primaju mito i korupciju. Ja sam to samo, ja kažem, gledala na filmovima, ja kažem, gde je Texas, gde je, kažem, divlji zapad, gde nema uređene zemlje. Kod nas postoji i zna se ko šta radi. Ja sad, kažem, radim to istraživačko novinarstvo i volila bih da sve što sam ja to rekla i za njih, da kad tad će da izađe ta istina na videlo, pokrepljena dokazima. To na, kao što i u Požarecu, svi znaju ko je bio moj otac, a ja se suočavam sa situacijom gde moram ja da dokazujem nešto na sudu. Vi morate sve svedoke, dokaze i sve ostalo. Šta bi sad napomenula isto za moje dete, zato što ja znam da je njoj isto bolno kad gleda i pričam o njoj, da ona ne bi sad imala još gore, ja kažem, ne neko mišljenje o meni, nego da ne bude kompromitovana od strane javnosti, pošto je sad napunila 18 godina, mogu samo da kažem da ta moja majka, moje dete od 6 godina, ne zna kako izgleda, ni ta moja sestra. Sad onda možete da shvatite kakvi su tu ljudi. Oni se zadovoljavaju tuđom nesrećom i zlobom. Ja sam totalno drugi tip koji voli ljudima i humanitarac sam i da pomažem, i mene u sreće tuđe sreće. Ali u kakvim ste odnosima bili sa ćerkom o kojoj govorite pre nego što je sve to počelo da se dešava? Da li su ti odnosi bili u redu? Koliko ste bile bliske? Mi smo stvarno mnogo bile bliske. I čerka je moja imala baš poverenje u mene. Kada ode u školu, pa to 100 puta zvanje. Moja čerka, ja kažem, da ne bi spominjala koju bolest imam, ali ona je trebala u 8. razredu da ne polaže prijemni. Tog isto trenutka je ta moja rođena sestra bila direktor te osnovne škole, gde i dan danas, gde nije stavila obaveštenje da moje dete uopšte ne treba da polaže prijemni, gde moje dete prebačeno u Petrovcu na Mlavi, škola, gimnazija, pa je prebačena posle u Veliko Gradište, gde sam 3 meseca pokušavala da ispunim detetu želju, da ona to zna sigurno, da je prebacim u Požarevac, da ne bi dete putovalo zbog njene te imune bolesti. Tad je moja ćerka u stvari shvatila koliko njoj tetka nije pomogla u životu i šta se sve tu izdešavalo. Kako su oni, na koji način uspeli da okrenu toliko dete, ne samo protiv mene, oni su tom detetu uskratili i brata i sestru. Znači, to je najviše žalosno. Da dete nema kontakt ni sa majkom s kojim je živala 15 godina, s kojim je uživala svako letovanje, svaki odmor, sve, znači, nema, ja kažem, najinteresantnije u Centru za socijalni rad, šta su oni rekli? Da ja nisam majka koja je, pošto sam nju mlada rodila sa 22 godine, najlepšu svoju mladost sam posvetila toj ćerki, da su oni rekli da ja nisam imala autoritet na detetu. Ako vam Centar za socijalni rad kaže da vi nemate autoritet na detetu, to je da niste stroga majka, pošto više si imala, kaže, drugarski odnos, nisi ti uticala sad na nju, ne znam šta. Što bi, ja kažem, što bi moralo dete da ima neku strogoću, kad je moje dete bilo mirno, poslušno, super, odličan smo odnos imali, kako onda može takva majka da ima pritužbe za nasilje? I to lažno. I šta su još naveli u tom obrazloženju svom, pored toga što ste sada rekli? Oni su naveli da je dete pod manipulacijom, ali da pismeno ne smiju to da mi napišu. Ja kažem, zašto? Onda su mi oni tražili 100 nešto hiljade da ja tražim veštačenje manipulacije u Beogradu. Ja, iskreno da vam kažem, to nisam uradila, možda se sad i kajem za te neke stvari, ali prosto kad vi prođete kroz tužilaštvo, kad vi prođete Centar za socijalni rad, državne institucije, gde ste stekli nepoverenje, ja nisam smela da se usudim da oni možda neće nekog da potplate, da opet mene nešto nameste, da meni bude još gore. Tako da ta njihova presuda u korist deteta, šta su oni uradili? Dete sad je meni isto par puta i priznalo. Ja kažem, zašto lažeš na sudu? Oni su dete ubedili totalno protiv mene. Mi sada, nažalost, nemamo nikakav kontakt. Ja kažem, nisam stavila tačku na to. Mogu slobodno da poručim da kad moje dete sazri, kad shvati neke stvari, kad vidi, još uvijek ona ne vidi neke stvari, šta je u stvari uradila svojoj majci, svom bratu, svojoj sestri, njoj ne zameram. Jer dete po meni krivo je za neke stvari, ali ja kao majka, naravno, svaka majka se oprašta deci, pa i taj pako što sam prošla zbog nje, ali jednostavno više nemam kontakt sa njom. To su mi iskreno i lepo prijatelji savjetovali, jer nemam više ja poverenju moje dete. Ona je pod manipulacijom njihovom
Dok gde se ona neke sada stvari... živi? Ona sada živi tek od ove godine kod oca, jer je upisala fakultet u Beogradu, ali je često i dan dana živi u porodičnoj kući kod moje majke, gde je meni moja majka zabranila pristup prilaza, stavila žena katanace, oni su se otuđili imovinu mog oca kao da je njihova. I u kojoj fazi je sada čitav taj postupak koji je vezan za vaše dete? Da li postoji negde neki predmet u sudu ili bilo gde, ili je to završena priča? To je završena priča. Šta ćete dalje raditi? Zato što je dete napunilo 18 godina. Koliko sada ima godina? 18. Sada. Čak je moja majka i sestra pravili punoletstvo, gde su se sladili, gde ja i moja, njeni brat i sestra nisu bili pozvani na to punoletstvo, gde oni sad upotrebljavaju dete na svako suđenje da svedoče protiv mene. To je izuzetno ružno i odvratno. Ta moja sestra je po struci pedagog. Ta moja sestra, kad neko dođe sa babom ili sa nekim drugim starateljem, priča i izigrava finoću da je detetu najpotrebnija majka. Ona je glavni krivac, koje je mogla i kao sestra ili šta god, ako si ti pedagog, da to dete deje detetu najlepše, najbolje nego pored svoje rođene majke. Zbog čega se sve ovo vama dešava? Pomenuli ste i neke materijalne razloge, neke interese. Naravno, zbog čega, da moj kako otac, znamo mi da. Da obično majke sve čine za decu, da takođe sestre se odlično, obično slažu i žrtvuju se jedna za drugu. Kako se to sve... Ja, nažalost, u mojoj porodici jedinu podršku i pravu ljubav sam jedino imala od mog rođenog oca. Sa majkom se nikad nisam lepo slagala, sa sestrom isto, jer oni su veliki materijalisti, da je meni to moj otac rekao. Često sam sa sestrom ja dolazila u sukob da godinama ne razgovaramo zbog njenog tog muža zeta. Tad je prva svađa počela meni i moje sestre zbog velikog materijaliste njenog sadašnjeg muža. Moj otac je pokušavao nas, ja kažem, isto da miri, ali njegove posljednje reči su zaista meni otvorile oči za mnoge stvari, gde on sam, moj otac, meni rekao da su oni veliki materijalisti, da sam ja kao on i da tu ne vidi ni svrhu ni ničega, gde su one stalno i većito moja majka i sestra sve najgore o meni pričali mom detetu. Dete doživljavao sve, svidjelo je one kakvi su. Ja kažem, i dan danas meni će to da bude misterija kako su uspeli da okrenu moje rođeno dete protiv mene. Najveća jeste misterija, ja kažem, smrt moga oca, jer tog 16. oktobra 2016. godine, kad se desila ta nesreća, moja ćerka je bila sa mojom majkom. To se desilo u Velikom Gradištu na neregistrovanom aerodromu. To je bukvalno bila jedna njiva, gde ja sad u bliskoj budućnosti, kažu, svi me pitaju, 6 godina je prošlo tog slučaja, zašto ti tek sada? Zato što je to mnogo bolno osetljiva tema, gde ja moram kroz ceo taj, ja kažem, emotivni šok proces ponovo da prođem. Smatram da je sad krajnje vreme da se to konačno ta misterija reši, da ja prikupljam naravno dokaze za sve što kažem, gde će se naravno pokrene postupak i ja kažem, svako ko je bio osumnjičen i 1% u smrt, to jest ubistvo mog oca, nadam se da će da bude tamo gde zaslužuje. Prva isto izjava moje ćerke je, kad je ona bila pored moje majke, kad se desila nesreća mog oca, da moja majka nije suzu pustila. To je malo nemoguće, ni na sahrani, ni na kad se daje prva subota. Njima je samo bio interes da radi taj kafić tati. Meni to nije bio interes. Ja sam i predlagala moje majci, ljudi su, pošto je to razređen kafić u centru grada, ja nikad nisam poslovala, radila sa tim. I statine priče, znam koliko iskreno su ga pokradili konobari, gdje sad imaš obavezu da nekog proveravaš na stop. Ja sam u tom trenutku bila trudna. Moja majka se nikad nije bavila ugostiteljstvom. Mi smo dobili ponude od ljudi da bukvalno nam plate za 2 godine unapred, da mi na 3 dela podelimo kiriju i mir u kući. To oni nisu pristali. Onda su oni meni nezakonito, pošto sam vodila posao sa njima, samo radila popis, proveravala manjak više, to je jedino bio moj posao. Sve se u stvari desilo. Kad su oni meni stavili, zatvorili taj kafić, promenili brave. Ja sam došla sa mojom ćerkom da uzmem piće, naravno, u životu. Ja sam se osjećala kod svoje kuće, kod mog oca u životu nisam platila piće, što je normalno. Nisam se osjećala da sam otišla u neki kafić, nego bukvalno u svoju kuću. Ja i moja ćerka smo otišli za piće, mene tad, ja sam bila trudna, a možda 5. i 6. mesec. Ili manje, ne mogu sad tačno da se setim, i konobar mi je gurno, nije mi dao da uđem u šank.
Ja sam se naravno posvađala sa njim, kako možeš da me guraš trudnu, da mi povrediš stomak ili ne znam šta. I onda mene sestra zvala telefonom, ko si ti, kaže da uzimaš piće i šanse, to nije tvoje, to je naše. Mislim, katastrofa jedna, gde su oni pozvali policiju, gde je došla policija kod mene sa njihovim advokatom i da kažu ti nemaš pravo prilaska kafiću. Oni su otišli kod te sudije Elizabete Ranković, pokazali papir da ja kao trudnica ne smem da ulazim u kafić, da obavljam nikakve poslove, a u stvari još uvek cela ta kompletna imovina se vodi na mog oca. Niko ne može da meni brani kao naslednica da se krećem u prostoriji. Nešto što je još uvek u zoštavštini, što još uvek traje tekovina, što još uvek nismo se vratili na tu ostavinu. I onda je meni policajac isto rekao, trudna si, izguraj to, oni će da te nameštaju, ama non stop, ti trebaš, mislim što je meni krajnji bio cilj, da sam se ja to, ja kažem, donekle povukla, jer mi samo bio u interesu da mi se iskreno dete rodi živo i pravo, jer je to za meni bio najveći stres. Tako da su se oni tu mnogo zaista osilili, ceo Požarevac iz ceo grad zna ceo taj slučaj, oni su sad skoro i pravili kao taj kafić šansa 30 godine proslava. 2016. on je izbrisan iz registra. Tu imam dokaze, to možemo za neku drugu emisiju da ostavimo ili za ovu. Čak su mi u trudnoći dala majka otkaz. Ja sam jedini primer u Srbiji gde je trudnici sa 7. mesecem trudnoće, gde sam primala doznake i doprinose, dao otkaz, što je totalno krivično delo. Da li ste se žalili nekome? Naravno. U julu mesecu, e sad to mogu, znači naknadno da imam tu te papire, pokazat ću papire pa sad stavim da pokažem. Meni je stiglo na kuću na adresu koverta sa imenom i prezimenom mog oca, Petrović Zoran, radna knjižica, pečat mog oca i potpis mog zeta, da sam ja dobila otkaz u 7. mesecu trudnoći, gde mi je znači uskraćeno 2 godine za 3. dete, primanja naravno svaka. Ja kažem, ta moja majka nije uskratila meni, nego rođenim unučićima, taj novac nisu uzeli od mene, nego od moje dece. I dokle stigao taj postupak, kako ste se žalili i kome? Da, ja sam se za taj postupak žalila u Višem javnom tužilaštvu, gde me je sudija posle 2,5 godine pozvala i rekla mi je da je to za Kraljevo, da je to čist kriminal. I naravno, svi moji slučajevi, vezano i za dete gde sam se žalila, da su lagali na sudu, argumentovano gde sam imala slike i dokaze, svi moji slučajevi su u fioci. Još uvek. Ja imam neka saznanja, pa u fioci su naravno, zato što oni para vrti gde burgije neće. Rekla sam vam da sam, nažalost, na svom slučaju videla kako rade centri za socijalni rad u Požarevcu, kako radi više javno tužilaštvo, kako radi osnovno tužilaštvo. Gde sam ja kad su promenili, ja kažem, brave i podnela sve to i oni se najviše, ja kažem, vade na tu tekovinu. Mogu samo da ispričam javnosti, da imam i papire, gde mene majka tužila u tekovini, da je imovinu mog oca, njihov advokat, stavio na 15.000 evra. Naša imovina, to jest mog oca, vredi 600.000 evra. To je kršenje svakog kodeksa osnovnog suda, gde je vrednost spora 15.000, a ima papirološki da je vrednost spora oko 600.000 evra. Moja majka je mene tužila u tekovinu da je njoj rođeni brat bez jedne priznanice, bez jednog dokaza, samo sa lažnim svedocima, dao njoj rođeni brat 50.000 maraka. I ona je kupila ceo tatin kafić, uložila je novac u kuću i oni se time vode već 6 godina. Apelacioni sud u Kragujevcu je to odbacio. Ja sam pokušala i tražila izmenu sudije koji dan danas vodi tu tekovinu u osnovnom javnom tužilaštvu. Nisu čak hteli da stave ni u više tužilaštvo, jer oni imaju, ja kažem, advokat njihov sadašnji je nekada bio bivši sudija. Svi znaju da ima jake veze i sve ostalo, ali ja kažem, pravda je spora, ali dostižna. Mogu slobodno da kažem da njihovo vreme prolazi, a da moje tek dolazi. Dokle je stigao taj postupak sada, u kojoj fazi, kada je reč o ostavini? U ostavina je prekinuta, mi smo još uvek 6. godina u tekovini. To je sad u fazi gde Apelacioni sud u Beogradu, ja sam dostavila da je moja majka bila sa mojim ocem u fiktivnom braku, da je on imao pored moje majke vanbračnu zajednicu, gde je Apelacioni sud u Beogradu, u Kragujevcu, rekao da mi to dokažemo.
Moje sve svedoke je sud odbacio, ne pridržava se uopšte odlukom apelacionog suda u Kragujevcu. Pridržavaju se nekih mera gde sad jedan veštak koji već 6-7 meseci ne može da dostavi dokumentaciju gde nije kažnjen. Sudija sve, naravno, opet krši kodeks, sve moje nove svedoke, bez obzira na apelaciju, ja kažem sve u njihovu korist, pristrasna je, gde sam ja to se žalila predsjedniku suda, gde sam naravno odbijena, i ona i dan danas, ista ta Dragana Pukunin, već 6 godina nama vodi tekovinu. Ja kažem, to je traje 6 godina. Zbog nijednog dokaza, nijednog papira, to je kao kad mi sada razgovaramo, ja sada kažem, ja sam vama dala 100.000 maraka, nemam papir, nemam dokaz, ali to sud je usvojio. To je trebalo uopšte da ne bude usvojeno, to nisu nikakvi materijalni dokazi. Da li je, kada je vaš otac poginuo, da li je sprovedena istraga i šta je ona pokazala? Šta je uzrok smrti, uzrok pada aviona? Nije ovo što je određena nikakva istraga. Moj otac kad je poginuo u subotu, mi smo čekali, u stvari su rekli moje sestre, nisam bila na licu mesta zato što sam bila u lošem psihičkom i fizičkom stanju. Više puta sam, kažem, padala u nesvest, nisam bila u stanju da odem do gradišta na licu mesta, što mi je dan danas žao. Mi smo čekali da obdukciju rade stručnici iz Beograda, pošto je otac bio pilot, međutim to se odužilo ništa. Moja sestra je lično našla vezu gde su obdukciju radili naša Požarevljanka, gde je moja sestra uvijek prokomentarisala što me nisi ranije zvala, pa vi ste sad produžilo se sa sahranom, toliko dana čekate, niko nije došao iz Beograda, uradit ćemo mi iz Požarevca. Tako da obdukcioni nalaz ja i dan danas nisam videla, moja majka kaže da to nema, iako sam je stalno pitala. Iz vazduhoplovstva iz Beograda su bili na licu mesta gde se čekao nalaz od 6 do 9 meseci. Kad god sam majku pitala da mi pokaže taj nalaz, jer znam da treba njoj lično da stigne na kuću na adresu, ona nikad to nije htela da mi da, krila je od mene. I tad je počeo taj moj crv sumnje zašto oni toliko te informacije kriju od mene, što ništa nije, znači nenormalno da vidim obdukcioni nalaz, da vidim izveštaj iz Beograda. Najviše sam počela, ja kažem, isto i to da sumnjam kad mi je majka stavila katanas na porodičnu kuću, što je van svake pameti, na svu imovinu mog oca koji se dan danas vodi na njega. Oni se ponašaju kao da je to sve njihovo. Iz pouzdanih isto izvora imam da su ih mnogi advokati odbili. Njih sadašnji advokat koji ih zastupa je bio glavni neprijatelj mome ocu, gde je moj otac bio sa njim u sukob, nije smeo da priđe kafiću gde drži moj otac. Kad sam majku pitala zašto si baš od svih advokata uzela njega, svi znaju da moj otac kad je bio živ za života niti je razgovarao s njim, čak su imali fizički jedan sukop. Sad, ja kažem, taj njihov advokat je glavni gost u tom kafiću. Oni su prekršili, ja kažem, svaku meru ukusa, kodeksa prema mog pokojnom ocu. Moj otac, ja kažem, je bio izuzetno pošten čovek, hrabar, volao je decu, svog konobara je ispoštovao. Kad se išlo pre u vojsku, svakom je došao na ispeće, sve ostalo. Sad, ja kažem, je najveća sramota što ti isti konobari, što su dugo radili kod njega, što je njima priuštio krov nad glavom, niko nije stavio i da kaže istinu mom ocu. Oni su, ja kažem, za sitne, male, ja kažem, jeftine pare su prolazne u životu, obraz ostaje za ceo život, su stali da svedoče svi protiv mog oca. U korist moje majke i sestre, zato što još uvek rade kao konobari u kafiću, gde je odbijeno u APR-u više puta da se moja majka preregistruje. Ja sam sad na dobrom putu da vidim, zato što u izveštaju sam dobila iz APR-a, da su oni morali da imaju potpis svih naslednika da bi mogli da se registruju. Oni to nemaju. To je još jedno, ja kažem, u nizu krivičnih dela. I evo, moram da vas pitam i zbog gledalaca, kada je reč o vašoj ćerki, da se vratimo nakratko na tu temu, da li ste ikada bili nasilni s obzirom na optužbe na koje ste naišli, da li ste ipak ikada bili nasilni prema svom detetu? Nikada, zato što je moje dete stvarno bilo dobro dete i dan danas ona, imali smo mi kao i svaka majka i dete da se svađamo i ostalo. Imali smo mi period kad je moje dete, ne znam iz kog razloga, bila malo više agresivna prema meni, gde su oni to, na primjer, zloupotrebili i na sudu i majka i sestra da me još gore okrenu protiv deteta.
ja u toj situaciji nisam znala iskreno da se snađem. Ja sam se obratila stručnjacima, gde sam sa mojom ćerkom išla, posle smrti moga oca je krenulo to i ja sam onda mislila, ma to se verovatno nije na ta agresivnost, jer ona bila mnogo vezana za mog oca i stvarno moj otac nju obožavao. Prvo unuče u celoj porodici, stvarno je bila miljenik u celoj familiji, tu nema šta. I onda su oni, ona je lagala, kad je ona vodila, to nije sramota da vodiš dete kod stručnog psihijatra, ljudi to stavljaju neku tabu temu, ako roditelj ne nađe rešenje za dete, zašto da neko se ne posavetuje kako da se ponašate u toj situaciji, to su oni mnogo zloupotrebili, to moje gde imam dokaze i papire, protiv mene, da sam ja to lagala, da sam ja nju javno to obrukala, znači to je strašno, ali ja kažem s druge strane, to moje, ja kažem, iskustvo, nažalost neprijatno, ružno, što ne bi poželjela ni jednoj majci i ni jednom roditelju da se desi. Moj jedan prijatelj, drug koji isto doživeo, koji se bori samo sa druge strane, gde su očevi uskraćeni, jer današnji zakon svako ne, ja kažem, nasilje, oni to odmah bez dokaza, bez igde, samo u našoj zemlji. Jedan telefonski poziv da kažete wow, ili sami sebi naneste neku modricu, što sam i to doživjela, to moram da kažem, da lažne te prijave, da odmah oni reaguju drugačije. Moj, na primjer, prijatelj koji je stigao do Strasbura, to moram samo da napomenim, da postoji postupak u Strasburu, Kostići protiv Srbije, vezano je za otuđenje jednog roditelja od deteta i to je najveći vid nasilja. Ta lažna prijavljivana i to, meni se to jednom desilo, e sad zašto sam htela da vam ispričam tu priču. Kad smo im imali saslušanje svedoka vezano za tekovinu, moj zet je, trebala sam ja da ga pitam neka pitanja, pitala sam ga vezano za događaj 2016. godine, kad je on fizički nasrnuo na mog oca, gde on lagao na sudu i rekao, ne, tvoj otac, za mog oca, on je plakao da ga vrati na posao, sve je to bilo suprotno. Onda je moja sestra u dogovoru sa sudijom, gde sam i tata tražila izuzeće, meni izbacila napolje ispred. Gde moja sestra počela, promenila je, ja kažem, prvi put da sam videla svoju rođenu sestru u takvoj fazi, počela da me gura, da bude nasilnik prema meni, jer kod nas, što je veoma čudno, da u osnovnom tužilaštvu vi nemate nigde kameru, video nadzor, ništa. Ništa. Mislim, a takva je jedna državna institucija, gde stvarno tu treba da postoje kamere, da se vidi svačije ponašanje. Ona je, ja joj kažem, šta ti želiš od mene? Ako ja sam njih, ja mogu slobodno da kažem, evo, javno sam rekla da ja imam pravu osnovnu sumnju, znači da sumnjam, svako ima pravo da sumnja, gde ću, Bože zdravlje, to i dokazati, da sumnjam najviše za ubistvo mog oca i za smrt moju majku, moju sestru i mog zeta. I ja sam nju pitala tad, šta hoćete od mene, da ja završim kao moj otac imovina, da li se to nosi u grob, da li to ima neku vrednost da se vi tako ponašate? Ja ne znam. Uopšte, šta je u njihovoj glavi? Da je ona ušla u sudnicu i rekla, sudija, Marija meni preti da me bije, haos u ludnici. Ja sam odmah zvala jednog inspektora, mi rekao mi, zove policiju, ti nju prijavi, ona tebe prvo udarila, dare se i sve. Da su oni tu isto zvali konobare, na našem suđenju su svi konobari iz tog kafića glavni svedoci. Da je to nešto neverovatno. Šta god da je, to oni su glavni svedoci. Zna se kako su lažni svedoci, potplaćeni ili kako samo. Nikad niko ništa isto nije rekao i nijedan sud nije provalio, da ja sam uvek rekla, pa kako može isti svedok da ti bude u svakom predmetu, mislim, van svake pameti. I ona je tu lažno mene prijavila, gde je ona posle dva dana išla, što sam htela da napomenem, da je moja sestra radila i preko veze obdukciju mog oca. Kod te iste žene koja je radila obdukciju mome ocu, moja sestra je otišla tamo, pokazala neku lažnu modricu da je sama sebi nanela iz mobilnog telefona, gde je ona napisala, Marija Joniker je napravila modricu, koji to sudski veštak priča imena i prezimena ili nečega. To je van svake pameti gde sam se ja isto se ima obratila. Međutim, sudija mene nije obavestila o toj prijavi, koje sam ja prva pozvala policiju, mene su osudili za to lažno nasilje i u tom gde su oni koriste sad to svuda, pa ne znam što. Mislim, ja kažem, klupko sreće se okreće. I šta ćete dalje raditi? Šta prestoji? Da, meni je žao što je moja ćerka, ja kažem, sada nemamo kontakt, najviše me je povredilo što nije rođenom bratu čestitala rođena, što su otuđila od brata i sestre, gde sam ja zbog nje, mom detetu, iskreno kupila mobilni telefon, smo ju uzeli da bi imala kontakt sa sestrom. Za 3 godine ona njih nije kontaktirala. Meni je žao što je ona izgubila taj osjećaj za brata i sestru, koji je
nju stvarno voli, ja isto kao majka, to je bez daljnjeg. Ja kažem, na slučaj moje ćerke sam, nažalost, stavila tačku, čekaću vreme da pokaže svoje, mada i moja ćerka zna, ja sam i rekla da ko mi je najveći krivac za smrt oca, da ne mogu da verujem da je stala na tu stranu pogrešnu, kad se bude razrešio slučaj, ta misterija ubistva mog oca, mislim da će meni mnogo lakše da bude u životu, da će neke stvari, istina je da izađe na videlo. Ja kažem da njihovo vreme tek prolazi, a moje tek dolazi. Moja borba je sve jača. Ja kažem, nikad ne zastareva ubistvo, ta misterija. Ja, najmanje što sam dužna mom ocu je da tu misteriju izađe na videlo, da istina prava izađe na videlo. Da krivci budu tamo gde im je mesto i da istina stvarno vidi, ja kažem, svetlo dana. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala i vama na divnom gostoprijestvu i htela bih samo da poručim vašim gledocima i svima da ne treba da se ćuti šta god da se dešava. U tužilaštvu imate pokrepljene dokaze, ne svedoke, ali papirološki, da to treba sve javnost da zna, da ljudi ne beže od toga i da se ne plaše. Jer ja da sam ćutala u ovome, da javno sam možda i manje pričala o ćerki dok je ceo taj postupak bio u toku, da neke stvari, šta god da sumnjate u životu, da sam se ja ranije i medijima objavila vezano za slučaje, kažem, mog oca, vezano za dete, da bi sve bilo drugačije. I da hoću da kažem da mi je drago što su mnoge majke, očevi, roditelji u sličnoj ovoj situaciji me kontaktirali da im dam savet, jer ja kažem, čovek da zna da će da padne, on bi seo. Neke stvari što nas ne slome, te nas i ojačaju, i moja poruka, ja kažem, za sve je da trebaju o svojim problemima javno da kažu. Evo, sada ste me podsetili, iako smo na samom kraju emisije, na to i da ste osnovali udruženje Plavo srce. Tako je. Sa kojim motivom, možete li ukratko reći za kraj nešto o tome? Moje sad najveće preusmerenje, pošto zaista mnogo volim decu, ja i moj muž smo otvorili udruženje Plavo srce 012, gde smo i 30. oktobra priredili našim požarevljenima jedan prelepi prvi festival Srce Srbije i grada Požarevca. Naše udruženje se bavi sve za dobrobit dece. Jer u današnje vreme, kao što možete i da vidite sve, evo sad mogu da kažem, festival je uspeo, je bilo preko 300 deteta. Nas su bojkotovali mnoge državne, ja kažem, državne škole. Na čelu je tamo moja sestra, nije ni dala čak obaveštenje ljudima. Ljudi iz grada su zaista to ispoštovali, ministarstvo dali su obaveštenje, ali to je bojkot, ja kažem, te dece. Da moja najveća ljubav su deca i da svako treba da se bavi poslom onim što voli, što ga inspiriše. Sad spremamo i divna humanitarna iznenađenja za decu čiji roditelji ne rade u državnim institucijama. Znači, želimo da im priuštimo besplatno slikanje sa Deda Mrazom, besplatne paketiće, razna neka još iznenađenja. Čak imamo i radionicu za decu novogodišnju. I naš cilj je isto sve za dobrobit dece, da je čak i roditelji u ovom zakonu imaju prava glasa da kažu, da se ohrabre i da nama deca, ako su na prvom mestu, trebamo stvarno sve da činimo da njima bude bolje, da imaju lepo bezbrižno detinjstvo, da imaju zanimaciju ne samo mobilne telefone, nego i da učestvuju u raznim snimanjima sa decom, ili imam to iskustvo, deca se tome baš raduju, ali u Požarevcu nemamo nikakvih aktivnosti za decu. Ili je to nešto pri školi, ja kažem, moj festival Srce Srbije, moj i Požarevca grada, koji je stao iza mene, sportski centar Požarevca, zaista izašao je u susret, dali su nam prostor, halu, ulaz je bio besplatan, deca su imala mađioničara, imali su maskote, divni bajkeri, humanitarci su deci delila balone i deca su zaista lepo provela. Tako da je nama cilj da bude što više tih festivala, da deca učestvuju u što više tim aktivnostima i nadam se da više neće biti te sujete, nije bitno ko organizuje koji festival, ako je nešto za dobrobit deca, trebaju svi da se uključe i da doprinesu tome. Jer ja kažem, dečiji osmeh nema cenu. Želim vam puno sreće i sa udruženjem i u životu uopšte i dalje, i vama i vašoj porodici. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala i vama puno. Nadam se da ćemo se videti ako bude bilo neke novih informacija.
rado ću biti gost u vašoj divnoj emisiji. Poštovani gledalci, naša gošća, gošća Glasa javnosti, bila je Marija Joneker. Hvala na pažnji.